Da, poštovani gledalci, ponesite vodu, osvežite se ako možete, put bazena ili Dunava. Kao što vidite, u studiju imamo i gosta, Ognjen Korolj. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došao. Bolje vas našao. Je li ima kod tebe vrućine? Da. Ili da, mladost da. Ne priznaje ništa? Pa nije toliko teško, ali vruće. Dobro, ali možemo i do indijskog bazena, odlična je voda, možete, nije ni skupo. Preporučujem, da, svakako. Jesi bio? Bio sam pre neki dan i... Ja sam bio u nedelju, odlično prije. Je. Nije bila gužva, odnosno tamo gdje je malo dublje, odlično. Aha, malo da ona deca ne skaču koliko da, skaču, da, ali da, dobro. Da, da. Ali možete vi do našeg staropazovačkog... Pa nisam bio još, ali mogao bi da dođem. Jako je lepo. Ognjene, ti si DJ, koliko se dugo baviš muzikom? Pa time se bavim od svoje 16. godine. Tad sam ušao u vode te elektronske muzike. Pre toga sam počeo da se bavim nekim sviranjem gitare, što i dan danas radim, ali to je više onako za svoju dušu. Što je nisi poneo? Nismo se dogovorili. Ali bi mogao nešto da nam lepo i odsviraš ili to samo za... Pa to je više za svoje uvo. Dobro, gdje možemo da te gledamo, slušamo, da li je sada pauza, obzirom da je leto? Pa sad, i... dok je leto, ima više posla nego zimi, znači manje lokali, kafići ili noćni klubovi u Inđiji. No, Inđija je Novi Sad, uglavnom, na toj relaciji sam najčešće. Kako se pira gdje će se raditi? Ti dobiješ poziv ili ti nudiš... Uglavnom mi dobijamo pozive za to, ili putem telefona, ili putem interneta, znači Facebook i tako to. Tako se dogovaramo i tako ugovaramo naše tezge, da kažem, posao. Šta se sluša, šta voliš da puštaš, eksperimentišeš? Pa, uglavnom se vrti oko house muzike. Znači, elektronska muzika, da li je to komercijalni house, da li je underground, da li je deep, elektro, sad ima dosta žanra, dosta podela, ali uglavnom kod nas se najviše sluša komercijalni house. Kako prilagođavaš i razmišljaš unapred, praviš listu, kada negde nastupaš, gledaš kako se ponašaju pa, svi oni koji su došli, kako reaguju na muziku, menjaš? Baš to ste dobro rekli. Jedna glavnih stvari u tom poslu je da gledate masu. I prema tome se razvija žurka, prema tome se gradi izbor muzike na toj žurci. Znači, nema ništa unapred, uglavnom nema ništa unapred spremno. Većina ljudi tako radi, pa i ja, i to je to. Tako se razvija žurka, na osnovu mase kako se ona ponaša. Je li player sija, pa privlači obožavateljke da dođu, da pitaju za te... Za ta svetla i za te dugmiće. Jer se penju oni gore ili... Ne smije da se penju. Ne smije da se penju. Tu je obezbeđenje koje radi svoj posao i DJ mora da bude uvijek slobodan. Ili DJ ponekad i pogleda pa onda ponekog i pusti. Pa... Zavisi od okolnosti. O, zavisi, ali to ne nećemo sad. Obično si skoncentrisan. Tako je, tako je. Skoncentrisan si za muziku ili ipak treba da... Mora da se bude u tome celo večer. Tokom cijele noći morate biti u tome, glava je samo u tome i to je to. To malo iscrpljuje i ta buka i noć. Pa poprilično, i... da. Kad se veže 2-3 noći za redom, onda je poprilično teško. Onda ide uglavnom jedno 24 sata spavanja, pa se tek onda vraćate u normalno stanje. Šta je sad trend kada je elektronska muzika u pitanju? Ti moraš da pratiš te naravno, trendove. Naravno, da. Pa... Šta nam predlažeš da čujemo, što nismo čuli, pa da uživamo ko voli house muziku? Ja predlažem da odete na Exit ove godine, dobro. Što ću ja da uradim, gde ćete čuti sigurno sve i što... Nešto ćete naći da vam se svidi sigurno. Dosta dobre muzike. A sad šta je u trendu? Pa opet kažem, kod nas je sad dosta ta komercijalna muzika u pitanju. Ili ti komercijalni house, što se sluša po radio stanicama najviše. Kako praviš listu toga dana? Kako si raspoložen ili otprilike već znaš šta bi to masu oduševilo? Pa uglavnom imam spremno dosta muzike, pa onda kad odem u taj klub recimo, pogledam kako se razvijaju stvari, pa onda tako se bira muzika. Ili sam nešto izmiksuješ? Pa ima... U svom nahođenju ovako bi ti voleo da to zvuči? Da, to je uglavnom to... Da kažem, mešapovanje, miksovanje, odnosno spajanje više pesama u jednu. Ali dobro, to su sad već druge vode, da ulazimo u produkcijski deo. Je li isto da li je dan ili noć, je li ima neke razlike kada je klub i tvoj nastup u pitanju? Kako se bolje provode danju ili noću? Video sam da si i danju radio. Ima i danju, da, i neki ljudi, pa zavisi ko što volim. I danju jako lepo, sa sunčanim naočarima, ladnim koktelom, mislim,
I to je okej skroz. Nije samo noć. Na plaži, pa, na bazenu. Na plaži još nisam radio nikada, ali bih voleo, na primjer, na Ibici. To je bilo skroz okej. Skromno. Skromno sa tvoje strane. Znači, gledalci mogu da podsjete tvoju Facebook stranicu, ti tamo objavljuješ gde nastupaš, kada nastupaš. Tako je, moja Facebook stranica. Imam svoj YouTube kanal na kojem kačem svoje radove. Pa to je to. I naravno, to je email za booking i to je to. Svi oni koji žele da se bave DJingom, koji vole house, šta predlažeš, šta savjetuješ? Pa, preporučujem da budu uporni, istrajni. Tako je, da budu uporni, istrajni, jer kod nas je dosta teško uspjeti u ovom poslu. I to je to, samo neka guraju ako vole, neka guraju napred i vratit će im se. Možeš li da živiš od svog rada? Pa, reći ću da. Reći ću da. Uporan si, istrajan. Tako je. Dobro, to je sve skupo. Pa oprema je, da, kod nas za naše uslove je dosta skupa. Od slušalica, playera, miksera, kontrolera, sve je dosta skupo, ali opet kažem, volimo to da radimo, pa onda negde drugde uštinemo da bi mogli sebi da priuštimo to, da bi mogli da radimo dobre opreme.